Tiri i žabica. Japanska priča. Davno, davno, u jednom mirnom selu u Japanu, živeo je dečak po imenu Tiri. Bio je veoma radoznao i voleo da istražuje šumu iza svoje kuće. Jednoga jutra, dok je hodao kraj potoka, čuo je tiho kva kva. Pogledao je i video malu zelenu žabicu koja je bila zarobljena u trnju. Pomozi mi, molim te, ne mogu da se oslobodim, reče žabica glasom koji je zvučao kao zveckanje zvona. Tiri je odmah priskočio, pažljivo je uklonio trnje i oslobodio žabicu. Hvala ti, dobri Tiri. Za uzvrat želim da ti nešto pokažem. Sledi me. Tiri se iznenadi, ali pođe za njom. Žabica ga odvede do jednog starog, zakrčenog izvora koji je bio skriven među kamenjem. Ovo je čarobni izvor. Ako neko baci kamen u njega i iskreno nešto poželi, želja će mu se ispuniti. Tiri se ushićeno osmehnuo. Uzeo je kamenčić, bacio ga u izvor i tiho rekao: Želim da uvek imam dovoljno hrane za moju porodicu. Ništa se nije desilo odmah. Ali kada se vratio kući, na vratima je našao košaru punu svežeg povrća, voća i pirinča. Njegova porodica se obradovala, ali Tiri nije rekao ništa o izvoru. Sledećeg dana jedan zao seljak po imenu Goro čuo je da Tiri ima punu košaru hrane, iako njegova porodica nije bila bogata. Goro je bio pohlepan i ljubomoran. Počeo je da prati Tirija i video ga kako razgovara sa žabicom i odlazi do izvora. Sledećeg jutra Goro je otišao sam do izvora. Bacivši kamen u vodu, glasno je rekao: Želim da postanem najbogatiji čovek na svetu. Daj mi zlato. Ali izvor nije reagovao. Goro je bio ljut, bacio je ješ kamenja i vikao: Daj mi bogatstvo. Tada se voda u izvoru zatalasala i žabica se pojavi. Tvoje srce nije iskreno. Tvoja želja je pohlepa, a ne dobrota. Ovaj izvor pomaže samo onima koji misle na druge. Goro se ljutito vratio kući bez ičega. A Tiri? On je i dalje bio dobar prema svima. Pomagao je komšijama, hranio gladne ptičice i čuvao prirodu. I svaki put kada bi neko u selu bio gladan, čudno, ali na vratima bi mu se pojavilo nešto hrane, kao da ih neko tajanstveno čuva.